Evo, nalazite se u ovom holu, ovde se nalazi 71 slika kao dokaz parlamentarizma u Republici Srbiji. Na 59 slika nalazi se naša Maja, ATP Vojvodina Republika. To je dokaz da je parlamentarizam u Srbiji počeo onog trenutka kada je Maja izabrana za predsednika Narodne skupštine. Da sam bio dovoljno tolerantan? Pa jesam. Samo sam vam objasnio. 71 velika slika, na 59 predsednik Narodne skupštine, Maja Gojković. Znači, pre nje nije postojala Narodna skupština, nije postojao parlamentarizam i nijedan novinar o ovome nije teo da napiše ni jedno slovo. Pa da sam vrlo iskreno vam rekao. Toleranciju tražite od onoga koji ima sve, koji raspolaže silom. Kako tolerancije tražite od onoga koji nema ništa? On je dovoljno slab da od njega ne možete da tražite toleranciju. Vi ste žrtva zamene teze. Potpuno ste žrtva zamene teze. Za vas je tolerancija ako neko kaže nešto pa ne počne sa rečenicom poštovana gospodo. I on nije tolerantan. Ne menjajte teze. Toleranciju tražite od onoga koji ima silu, koji ima vlast, koji može sve da uradi, koji nema nikakva ograničenja. Pogotovo onaj ko ne priznaje ograničenja koje postoji u Ustavu i zakonu. Šta tražite od opozicije toleranciju? Pa jedva se izborimo za ona 2 minuta po amandmanu. I šta da budemo toleranti, da pričamo 1,5 minuta? Ne ide. Hvala vam.